Pa ti, tako će ipak, s obzirom da tako sad svi znaju tvoj nadimak. Kada si izlazili na teren, ja sam ti pokazao dva, očekujući da daš dva gola, ti si premašio plan i evo da ti čestitam, bravo. Hvala. Imaš bombu u nogama i kad kreneš, niko ti ne može ništa. Kao prvo se zahvalim na čestitama, pokazali ste mi dva gola, međutim ja sam hteo da ispunim vaše obećanje, ali postavio se da sam dao tri i namestio jedan. Šta da kažem, prvo poluvremenu nismo ušli kako treba. I šef je rekao na poluvremenu nije bilo kako treba, mislim dogovorili smo se, treba to agresivnije, jače, druga lopta bude naša. U drugom poluvremenu smo se dogovorili, lepo odigrali, dali ta dva brza gola, posle dali još neki gol i to je to. Očekuje nas sad gostovanje u Jagodini. Idemo i tamo na pobjedu, nama je cilj da uđemo u prvu ligu i ne odgovara nam ni jedan drugi rezultat. Ako je Kladovo skratilo zaista Temnić, onda u Jagodinu idemo na krilimu. Naravno. Na pobjedu. To je to. Mislim da je i publika zadovoljna. Priradili smo im ovde fantastičnu igru. Očekujem tamo za dva kola, igramo derbi sa Temnićem, očekujem veći broj publike i naravno pobjedu. Biće bomba iz svojih nogu. Nadam se. Čestitam, Pati. Hvala puno.